Na prethodnom storiju se nalaze minareti, a ovo što vam sada snimam jeste džamije. Sve ovo je džamija i evo ih minareti sa slike. Naravno hodža se ne penje gore, već je tehnološkim rešenjem snimljena molitve svih 5 dnevnih. Evo nas ispred jedne od najvećih bolnica u Kataru, a ovako ljudi nastaje beba. Neću vam objašnjavati šta je šta, toliko možete i sami da vidite. Ali zaista neverovatno kako je urađeno. Ovo je delo čuvenog skulptora Damijana Hirsta, ako sam dobro izgovorio, a mislim da jesam. Zaista neverovatno. Ovo sad već razaznajete do kojeg smo stadijuma stigli. I sve je tamo do kraja, gde možete vidjeti bebosa koji je izašao iz stomaka. Wait. Eddie. A evo i Katarske nacionalne biblioteke. Sve je grandiozno. Duše sad je sve u znaku fudbala. Ovde su naročito vredne istorijske knjige. Evo vidite kako izgleda. Prostor za odmor, za čitanje. Ogromno je, da ne mislite da je ono samo, da je ono cijelo, nego i tamo jedno ima. I tako još 3-4 dela. Evo nas ispred Narodnog muzeja Katara, koji svoj oblik duguje pustinskoj ruži, kristalu koji se pravi na pesku ovde u Kataru. Evo možete sada da vidite kako to izgleda. I muzej je napravljen od mnogo ovakvih sličnih, ajde da kažemo, delova građevine i prostire se na 40.000 kvadratnih metara, što je 20.000 kvadratnih metara manje od Luvra, ali i sami znate koliki je Luvr, tako da je ovo takođe impozantna građevina i ne može se ovako jednim kadrom obuhvatiti to koliko je impresivno i veliko. U svakom slučaju magazin Time je preporučio 2019. godine ovaj muzej kao jedno od mesta koji morate posjetiti i kao sve u Kataru, to je ono, 22. vek. Zvučni, vizualni efekti, interaktivni snimci i tako dalje i tako dalje. Evo, kao što sam rekao, mnogo ovih pustinskih ruža. Ovo je dvorište. A ovako izgleda ulaz u jedan od kristala i kažu da je mnogo bolje kada se dođe danju i po suncu, ali nismo uspeli, ali i ovako je lepo. Novo dvorište i nove pustinske ruže. Sada već otprilike dobijate predstavu koliko je zapravo ovo veliko. Jesmo u muzeju, ali sada imam jedan pogled koji nam se ne sviđa naročito. Eno tamo u daljini ovo što vidite jeste stadion 974 na kojem smo juče izgubili, a sada malo levo i vidite ovaj prelaz, sad sam uvećao, to je kruzer koji se koristi, jedan od kruzera koji se koristi kao smeštaj tokom svetskog prvenstva u Kataru. Noć košta $700.
središte muzeja i ruka koja drži katarsku zastavu. 100 natural Evo sand ga i Desert Rose, stone. pustinski pesak po kojem je muzej dobio oblik. Ko razume engleski, eto,